עכשיו אנחנו צריכים ללמוד את השיעור מספר 3 שנמצא בעמוד 63. עכשיו, מה שמעניין בשבילנו זה הטקסט שאתם גם יכולים לשמוע דרך אודיו טייפ. ואנחנו נקרא עכשיו את הטקסט הזה, או אנחנו צריכים לקרוא את הטקסט הזה. אז זה, קודם כל זה דיאלוג בין דני לחנן. אני חושב שדני אולי... זה בבית קפה נמצא, נכון? בבית קפה. ו... אני חושב שדני צריך להיות מירולוג, וחנן אולי שיהיה פתר. בסדר? בסדר. בוא לקרוא. בוא. יאללה. יאללה. אתה רואה את הבחור שאוכל עוגה? Ti vidiš, jel vidiš onog mladića što jede kolač? Mi hacair shemedaber imha blondinit. Koga mladića koji razgovara sa plavušom? Lo habahur she loveš mihnasain kcarin ve hulca levana. Ne, onog mladića što je obukao pantalone, što ima obučene pantalone kratke, sa kratkim pantalonama i košuljom, i belom košuljom. Da, znači, na hebrejskom to smo već radili, samo da ponovimo, upotrebljava se glagol lilboš, lovšot, tako, da. To je pal, običan, lavašta i tako dalje. I mi to obično kažemo nosi, čovjek koji nosi crne pantalone. Da, nosi. Je li tako? Dobro, da. Znači čisto da se zna da. u čemu je stvar, a ovo na hebrejskom lilbož znači obući, loveš, znači ja oblačim kratke pantalone, je u bukvalnom prevodu sa hebrejskom. Da. A na srpskom je ja nosim kratke pantalone, tako, u onom pravom smislu značenja. Znači, ani lobeš, ih nasaj kcarim. Dalje? Kujošev aliad haiš šekore iton. Koji sedi... Ne, on sedi. On sedi pored čoveka koji čita novine. כן, ואתה רואה את הבחורה שיושבת על יד החלון. דה, אתי ילבידיש דוויקו כועסדי פורד פרוזרה. האישה שכותבת משהו, ז'נו כהנה שתפישה. לא, על יד האישה שכותבת, יושבת בחורה ששותה קפה, נכון? Ne, pored žene koja piše, sedi devojka koja pije kafu, je li tako, tačno? Ken, anive, da vidim. Az habahura lejad hahalon, zot šešote kafe, šešota kafe, ve habahur še jošev šam, ze im ha mihnasaim, ha kcarim, haju pa am haverim. Onda ta devojka pored prozora, ona koja pije kafu i mladić koji sedi tamo, onaj sa kratkim pantalonama, bili su jednom prijatelji. E sad ovako, jeste da kad se kaže, to je sad već duh jezika,
kad se kaže Sara ve Moshe hem haverim, kad je različit rod, muško-žensko. U tom nekom savremenom jeziku, naročito u govornom jeziku, uglavnom se u 99% slučajeva reče zapravo o kao nekoj vezi, kao muškarca i mislim na mladića i devojke. Znači, oni nisu bili u ovom smislu prijatelji. Nego su se kao zabavljali. Nego su se kao zabavljali, da. To je isto važno da znamo. Sad ti, da se jednom ne prevarimo. Sad ti, Petre, zadnje rečenje, ti se kao čudiš. Aha. Behemet, smaka. Samo. Behemet. Behemet. To je pauza. Znači, behemet. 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 E, tako. Ma, talme. Šta goviš? Zavisno, šta kažeš? Ma, šta kažeš? Ma, šta kažeš? Možda u duhu, ovako srpsko. E, sad. Tekst se zove Harahlan bebet kafe. Harahlan bebet kafe. Harahlan je, ja ne znam da li mi imamo u srpskom, u muškom rodu, imamo u ženskom alapača. A u muškom? Muška alapača. Muška alapača. Rahlan. To je od onom, to je od, verovatno, od Merahel, Lerahel. Pogovarati. Da. Dobro, muška lopača. Znači, imenica muškog roda, Rahlan. Vi ćete vidjeti da često se od glagola izvode imenice, neke nove imenice, koje imaju nun na kraju reči. Kao što je ova Rahlan. To su uglavnom, sad na ovom nivou možemo reći, imenice koje označavaju profesiju. Uglavnom, u ovom trenutku to možemo reći. Za nas sada uglavnom. Kasnije možda, kad budemo već dosta prešli, onda ćemo vidjeti još šta te imenice koje se završavaju na... koje imaju baš ovakav oblik, kao Rahlan, Gadlan, znači bilo koji koren i an na kraju. Ok, znači ovdje smo praktično naučili reč Rahlan. E sad, čemu služi ovaj tekst? Vi ste vjerovatno primetili da u ovom tekstu ima dosta tih nekih opisnih situacija, odnosno situacija, kada u govoru opisujemo. Dakle, na primjer, Iša, še jošebet al jad halon, bahur, še le jad blondinit, Iša, še medaberet, Iša, še kotevet, itd. Reč je o mišpate levaj. Mišpate levaj. Znači, takav oblik rečenice se zove mišpat levaj. Levaj. Mišpat levaj. To su rečenice u kojima koristimo še kao veznik, kao prefiks ispred određene reči, obično ispred glagola ili ispred imenice. I dakle, one opisuju nekoga ili nešto, opisuju radnju, dešavanje, zbivanje itd. Tome je služio ovaj tekst, da se podsjetimo na takav tip rečenica i da znamo kako da možemo da upotrebljavamo. Ovaj
tekst i ovaj umjesto te levaje nisu namenjene slovenskim narodima. Naročito ne ovaj, ljudima koji govore srpski, hrvatski, bosanski, makedonski, bugarski itd. Zato što mi to isto tako, gotovo isto tako imamo u našim jezicima. Znači istu situaciju, nego su namenjene narodima. Ova ovdje, ovo objašnjenje, ovaj tekst i sve ove namenjene su narodima koji nemaju takvu konstrukciju rečenice i prosto ne mogu da shvate ovaj sistem funkcionisanja. Na 64. strani imamo nihtave toda. Nihtave toda. Nihtave pismo. Zahvalno pismo. Zahvalno pismo ili zahvalnice. Kaže, traži se od nas da pročitamo ova pisma i da odgovorimo na pitanja. Mi ćemo ovdje sada pročitati ovo prvo pismo i odgovoriti na ova tri pitanja. A ovo ostalo ćete raditi kod kuće. Imate također mogućnost da slušate audio snimke. Haya, toda raba al sal ha-shokolad she-shalachli. Ein kemo ha-shokolad she-osid be-Shvaitz. עוד לא שמעתי על הפגישה שהייתה ביום שני אצלכם בבית. אני מת לדבר איתך, להתראות. היי. היי, חבל נוגו, נא קורפיצי, סל. כאו נא קורפיצה, הוא כאו יוסף, אוי, דרשי. Naprimjer, voće ili... Uglavnom, od pruća pletena ili što je znam. Nevjerojim... On... Kao činija. Da. Kao činija. Znači, hvala na toj korpici čokolade koju si mi poslala. Nema... Ne postoji čokolada kao ona, ona koja se pravi u Švajcarskoj. Jasno to sve? Da, da. Od loša mati, ali više, još nisam čuo o susretu, to je bio fazan, o susretu koja je bila u ponedeljak kod vas u kući. Ja sam mrtav, po znacima navoda, da pričam sa tobom. To znači, jedva čekam da pričam. Jedino, umirem da, možda da. Tako, da. Umirem da pričam s tobom. Da. Ali ne tako jako. Da. Kao kod nas, umirem da pričam s tobom, to je već isuviše možda emotivno u odnosu na ovo. Mm-hmm. Ovo je više ono kao, jedva čekam. Mm-hmm. Znači, onako je malo više usput rečeno. Postoji želja, ali ne tako duboko. Jer kad kažeš nekom umirem da pričam sa tobom, to znači da baš ima neke važne stvari da, da, da. Sa zaista. A ovdje to slabije, da on animet. Ili žena kaže animeta, tako? Da. Met je mrtav, a meta je mrtva. Učili smo prošli put amabet. Met je mrtav, a meta je mrtva. Može to da vas asocira na šahmat. Pa mat je mrtav na kraju. Naravno. Šah nije kralj na hebrejskom. Šah nije kralj na hebrejskom, ali je mat na arapskom vrtu. Na hebrejskom je kralj? Melek. Melek. Hajde da govorimo na ovo pitanje, a Petre. Ma haja šarha lahaj. Ma haja šarha le haj. Haj je isto ime. Haj i haj. Kao Živko i Živka. Da. Haj šelha, haja šelha sal ha šokolad. Le mi. Le haj. Efo si ime ta šokolada tov, Miroljub?
Šokolad Hatov, osim Šokolad Švic. Rekla Šokolad Hatov, osim Elfo. Aha, osim. A gde je pravimo? Osim... Ne, samo ovako. Samo ovako. Još jedna stvar. Ako nema, nema lične znamenice u rečenici, dakle, hem osim šokolatov, to je, tu postoji znamenica hem, da, on. Znači oni prave dobro čokoladu. Ako ne postoji znamenica, nego, kao što je u ovom slučaju, Elfo osim šokolatov, recimo. Elfo osim šokolatov. A gde pravimo dobro čokoladu? Ne. Gde se pravi? Aha. Jer onda je bezlično, bez lica. Aha. Pa i na srpskom, gde se pravi? Znači, neodređeno ko pravi, ne zna se ko pravi, nego samo gde se... Bez lica, gde se pravi? Aha. Elfo osim, znači, kad, još jedan put, kada u rečenici nema lične znamenice, onda je to... neodređen oblik, dakle bez lica, pa i onda i na srpskom tako moramo prevesti. I kad mi hoćemo da kažemo gde se uči, gde se najbolje uči hebrejski, kako bismo to rekli? Gde se najbolje uči hebrejski, kako bismo to pitali? Eifolomdim hahitov ivrit. Ili ovo ivrit hahitov. Eifahitov lomdim. Dakle, nema lične zamenice, ne zna se ko uči, ne, dakle, a prevod je gde se najbolje uči, ili mi, pa. Dakle, efo osim et ha šokolad ha tom. Ba švic. Be švic, ok. Švajc. Be švajc. Švajc. Efo umataj hajta ha viša. Peta, efo umataj hajta ha viša. Be beit shel haya. Matai? Be yom sheni. Be yom sheni. Mitzvah. Toda rabba. Ad hasof atem lomdim bebayit. Ad hasof shel ha'amud 64. I na 65. strani treba da od ovih 14 rečenica napravite, imate zapravo 28 rečenica, svaku, sva od 1 do 14, pod 1 imate rečenicu pod alef i pod bet. Vi treba da od tih prostih rečenica, prosto proširenih rečenica zapravo, napravite složene rečenice. Odnosno, mišpat lebari. Primer, evo gore. Ha'iš jošev al jad lina. Čovek sedi pored rine. Hu gar becvat. Cvat je grad u Izraelu. On živi u Cvatu. U okolini Galilejskog jezera. U brdima. Nije na jezeru, u brdima. Vidite, znači to su dve odvojene rečenice. Ali, ha iš, še jošev avjarina, gar me cvat. Lako je. Ali, da se uradi za domaći, da bismo uvežbali, lako je zbog toga što je u našem jeziku isti sistem. Samo zbog toga je ovako, inače nekim drugim narodima je ovo jako teško da razume. Ok, na 66. strani,
imamo jedan tekst koji se zove Becalel Shel Boris Schatz. Becalel Shel Boris Schatz. To možemo kod kuće, a? To će se kod kuće čitati. I ovo odgovore na pitanje ima posluta. I posle toga... Posle toga... samo pod gimel na 67. strani odgovore na pitanje. Ovaj tekst treba da se pročita, treba da se prevede, treba da se podvuku nepoznate reči, tekst treba dobro da se razume i da mi sledeći put pitate ako nešto nije bilo jasno. Na 69. strani imamo tekst Degel Israel, izraelska zastava. Pa ćemo ga pročitati, kratak je. Ajmo, Petre. Bešnot. Bishnat. Bishnat. Elef Shmone Meot Tishim Vesher. Haya Ha Konges Ha Tzioni. Ha Tzioni. Ha Tzioni Harishon. Godine 1897. bio je prvi kongres cionista. Prvi cionistički kongres. Cionistički kongres. Mikol Haolam Bau Le Congres Congres Le Congres Ha Congres Yehudim ovo je valjda tačka sad ovo ovo neka crta aha Congres Yehudi Hevrei Ha Havrei Havrei Ha Congres Ve Herzl Dibru Al Medinat ha Jehudim. Iz celog sveta su došli na kongres jevreji, udruženja... Članovi kongresa. Aha, jevreji. Avreji na kongres. Članovi kongresa i Herzl. Ne znam, sada su ove crvene kockice, ne znam, to kod vas ima, nema. Ima, kod nas su bele. Bele, neke kockice, nešto. I, govorili su o državi Jevreja. Sad ti rekao. Ove, samo sekund. Ove kockice. Mikola, na primjer, Mikola Olam, Baule Kongres Jerudim, Šehavreja Kongres, Ve Herzl, Šedigru Al Medinata Jerudim. Opet vežbanje. Aha, ovog Šeše. Da. Aha, to treba še. Da, evo gore piše. Ču ti sledeću rečenicu. Da. Hem hašu al atid ha medina a jehudit ve gam al ha degel šela. Ve gam al degel šela. Oni su mislili, razmišljali o budućnosti jevrejske države i takođe o njenoj zastavi. E sad, ovde ne treba da se stavi, znači, ovaj tekst je razdvojen na manje rečenice, da tako objasnim jednostavno. Sad, negde trebaše, negde ne trebaše. Ovde ne treba. Da. Jer, slušajte sada rečenicu. Hem hašlu al atid ha medina a jehudit še vegan al adegr. Da, ne. Ne treba še. Ne treba še. Ajmo dalje. Ajde, Petr. Herzl hašav al degel beceva lavan im ševa kohavim. Znači, Herzl je mislio al degel beceva, da zastava... Ne, o zastavi. O zastavi bele boje sa sedam zvezde. Tako je. Dod... David. A David... Wolfovi... Wolf...
Wolfson, Wolfson. Hašal, še le am ha jehudi jesh semel ha talit ha jehudim mitpalelim im talit amar Wolfson ve hatalit ve hatalit še cricha lihjot hadegel, a ne treba se, da. Hatalit cricha lihjot hadegel šel hamedina ha jehudit. Znači, David Wolfson je mislio da za narod jevrejski, da narod jevrejski ima znak, talit, to je onaj molitveni šal. Jevreji se mole sa šalom, sa tim talitom, jer kazao je Wolfson, i taj talit treba da treba biti zastava za državu, zastava od jevrejske države. Šelu. Havrei ha-kongres kiblu et ha-reayon shelo degel lavan im shnei pasim kulim uva-emca magen David. Znači, članovi kongresa su prihvatili njegov predlog, bela zastava sa dve plave pruge, da bi podsjećala na talit, jel? A u sredini Davidova zvezda. Ok. Na 71. strani imamo tekst o Cfatu, o upravo onom gradu o kojem smo malo pre pričali, koji se nalazi u blizini Galilejskog jezera, ali u brdima, nije u jezeru. To možemo otkrići, a? To ćemo isto ovde, ali prvo jedna mala pauza. Dakle, tekst Shalom Mitzvat. Atzayar ha-Israeli, ha-Mefursam, Yosel Bergner, shegar be-Tzvat, bi-Tzvat, b'shnot ha-Shishin, siper ech hu pagash et Shalom Mitzvat. Slikar izraelski, poznati slikar, Yosel Bergner, koji je živeo u Cvatu 60. godina, pričao je kako je on sreo i živeo pozdrav iz Cvata ili mir iz Cvata, verovatno pozdrav iz Cvata, vidjet ćemo. יום אחד הוא טייל ברחובות צפת וראה בחנויות שם צעצועי ילדים מיוחדים. על הצעצועים הקטנים היו ציורים קטנים ויפים מאוד. ידוק דענה, עונה שטר אוליצה מצפתה, עם וידאו, ופרודה מצמח, tamo u prodavnicama, dečije igračke, ca-a-cu-a, je igračka, ca-a-cu-a, ca-a-cu-a, kao ga-a-gu-a, isti tip tvorbe, ca-a-cu-e jeladim, znači smihut u množini, dečije igračke, posebne dečije igračke, na igračka, na malim igračkama, bili su mali crtež, mali i veoma lepi crtež. Yosel Bergner raca nadat
Mi ha iš še cijer al ha cacu ima ele. Josef Brenner je hteo da zna ko je čovek koji je crtao po ovim igračkama. U hipes u maca et šalom moškovic. Iš cvati še nolad bišnat 1890. Josel Brenner, kako smo rekli, on je UHPS, on je tražio i pronašao Šaloma Moskovića, čoveka cvaćanina, koji je, znači, žitelja Cvata, Cvati iš Cvati, koji je rođen 1890. godine. Do kraja ćete tekst pročitati sami, nepoznate reči ćemo na kraju časa dati, pa će vam biti lako da ovaj tekst prevedete kod kuće za domaći. Ovdje dalje, u ovom trenutku za nas nema ništa interesantno, nego idemo na 74. stranu. Ovdje ćete, na 74. strani, tekst broj 12, to je onaj Azjalabaj tekst, koji je ovo Azjalabaj, onda ajde zdravo, to je ovaj slang, gde imate mogućnost također da slušate na video zapisu, izvinjam se, audio zapisu. Reč je o jednom modernom, savremenom obliku izražavanja, ali veoma značajnom za nas da bismo mogli da razumemo savremeni hebrejski. Ono što nam je značajno je ovaj drugi deo teksta i njega ćemo pročitati. Vidite, imate dve celine, pa onda ovaj drugi deo gde postoji ovo šin podebrano, uveličano. I ovo kaže, a nahnu ba'im me efo še'u ve holhim le an še'u. Pajste. A nahnu ba'im me efo še'u ve holhim le an še'u. Šta znači efo še'u? Šta znači ma še'u? Nešto. Od nekud. Efo še'u negde. Me efo še'u od neku. Pazite, efo še'u efo še'u znači negde. Me efo še'u od nekuda. Kaže, ve volhim le'an še'u. Le'an. Znači le'an? Kuda. Le'an še'u, nekuda, ili bilo kuda. Znači, an še'u bi bilo nekuda. Ne, le'an še'u. To je jedna reč. I to je vaš jedna reč. Le'an še'u. A ovo, mi, efo še'u su dve reči, ako tako možemo da kažemo. Pa da. Jel efo še'u? Ne, ovo je jedna reč, me efo še'u. Me efo še'u, ovo je jedna reč. Ali može da bude i bez ne. Me, onda je efo še'u. Da, onda je efo še'u. A ovo ne može da bude an še'u. Jasno. Nego je samo le an še'u. Nekuda. Nekuda. Idemo dalje. Matajše'u ba'im la'olam. Umataj še'u yotz'im me'a'olam. Mataj še'u ba'im le'olam, umataj še'u yotz'im me'a'olam. Mataj še'u, što znači? Mataj je kada. Da, bilo kada. Bilo kada ili nekada. Ili... Da, bilo kada ili nekada.
Nekada dolazimo na svet, a nekada sa njega odlazimo. Ili nekada, ili ovaj, bilo kada, ili u nekom tamo trenutku, u nekom neodređenom trenutku. Ohlim vešutim ve ehšeu osim pošam mašelu. Ehšeu nekako. Eh je kako. Ehšeu nekako ili bilo kako. Idemo dalje, može? Može, može. Uven ko, ha kol hozer. Ali smo ovo mašehu, samo ga prevedi, znači ovo... Mašehu je nešto, da. A da, to znamo da li, znam. Osim po šan mašehu. Da, da. I radimo ta. Ovde, tamo nešto. Ovde, tamo nešto. Nešto. Uven ko, ha kol hozer, ve af ehad lo zoher. כי הכל לא מישהו ובכלל לא חשוב למישהו או משהו, כי הכל לא משהו ובכלל לא חשוב למישהו. То смо прошли подучили. Бихлал је уопште. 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 Na 75. strani imamo tekst koji se zove Gam Ken Hayin. Takođe živimo ili takođe život, već ćemo videti smisla, u zavisnosti od smisla. Ovaj tekst je bitan zbog ovih nepoznatih, moram da kažem, reči i izraza koji se uglavnom, koliko sam primetio, ne pojavljuju u rečniku, nego očigledno predstavljaju dodatni rad, ali mi ćemo ga ipak obraditi. Znači, ne moramo da čitamo tekst sada ovde, ali ćemo objasniti reči. Od dole na dnu, u 70. strana, na dnu ima te reči. I kaže, en beagma, nema na čemu. Da to smo učili. Mm-hmm. Zatim, bonir e, bo je zapovedi našeg glagola doći, ni re je buduće vreme glagola videti u množini prvom licu. Znači, bo ni re, hajde da vidimo. Zatim ovaj glagol u hitpelu, lehit kal kel, pokvariti se. Da li ovo je uš ili ješ, moram da proverim, ne znam. Tako da ćemo to ostaviti sledeći put, ajmo samo podsjetite. Mehonat kvisa, mašina za pranje veša, mehonat kvisa. Mahshir, zaboravio sam što znači, provjerit ću. Mekarel, frižider. Tanur, peć.
i glagol letaken, popraviti. Letaken, popraviti. Ovo je ušima, gore piše Eize je uš. Da. Proveri se tačno ovaj, na što se misli, jer ima zaista više mogućnosti kada... Kada ćemo i reći kod nama. Da ne pripostavimo. Dobro, može jedna mala pauza? Može. Na 76. strani treba da naučimo promenu Milat Hayahas. Prošlog puta smo učili šta je Milat Yahas. Milat Yahas min, što znači iz ili od, to smo radili odavno. I skraćeni oblik ove reči min, mi ili ne. Tako? E, u tabeli na 76. strani imate lepo navedeno, kaže mi meni, promjena ove reči po licima u jedinim množinima. Mi meni, od mene. Mimha, pazite, mimha, ovo je jako važno da zapamtite, da je mimha, zato što je mimeh. Mimha i mimeh, od tebe u muškom rodu i od tebe u ženskom rodu. Mimha i mimeh. Zatim, mimenu od njega i mimena od nje. Mimenu od nas, kaže se još i meitanu, ali je češće mimenu. Mikem i mikem. Pazite, malo je ovo. Ovo je vrlo jedna najspecifičnija promjena ovaj, za pamćenje, tako da kažem, od svih Milot Yahas. Mikem, znači nije Minhen, logično je bilo mi meni, Minha, pa onda Minhen, tako? Ali nije, nego Mikem i Mikem. Ali, Mehen, Mehen. Ovo treba naučiti na pamet i ne grešiti. Vrlo je važno u govoru i mislim da su to reči koje su vam baš do sada nedostajale da biste se izrazili, da biste htjeli da kažete tako nešto od mene. Verovatno ste koristili ni ani, ili kako? Me ani. Da, meni. Tako. To je apsolutno nepostojeća kombinacija. Mi, meni. Ali interesantno ovaj, zvuči kao uče na ovaj, indoevropske jezike. To. Meni. Da. Meni, da. Da. Kaže tekst, mi mena o mi meni. Od nje ili od nas. Ili njega ili nas? Molim? Nije njega. Od njega, izvinjam se. Od nje ili od njega. Pa nije velika razlika od njega i od da, nas. Da, ali imam Molim? Mimenu i mimenu je isto i... Mimenu samo je... Ovo je E malo drugačije. Drugačije E. I ovaj... Ali se sad to koristi ne i tamo, da biste u razgovoru... Da. Mimena o mimeno. Znači, od nje i od njega. Ili od nje. Od nje ili od njega. Razgovaraju he ve hu. Ona i on. Sad kaže ona, ajde će biti ona, miroljubno bude on. Nu, ma ata omer, שמעתי ממך כל כך הרבה דברים חכמים, דוגמות מהספרות, ואני עוד לא יודעת מה אתה רוצה ממני.
Nu, šta ti kažeš? Čula sam od tebe toliko mnogo pametnih stvari, primjera iz književnosti, Sifrut, učili? Sifrut. Cetrpa Sifrut. Sifrut, književnost. דוגמאות מהספרות ואני עוד לא יודעת מה אתה רוצה ממני אבל האידאלי אני אזם שאתה שואל שונה הנה בקיצור מה שאני חושב אלוהים אלוהים ברא את ה אישה מן האדם, היא נולדה ממנו, ולכן הנשים באות אחרי הגברים, הן נולדו מהם, עוד ניח. Evo, ukratko, šta ja mislim. Bog je stvorio ženu od čoveka, ona je rođena za njega i zato žene dolaze posle muškaraca. One su rođene za njih. Oni su rođene mehem. Da, od njih. Ajde, Petar, šta ona kaže? Zenahon šehava noldan me adam, aval me menu. Mimena. Noldu ahar kach kol beni ha-adam. Bnei ha-adam. Znači, tačno je da je Eva rođena od Adama, ali od nje su kasnije rođeni svi ljudi. Dalje. Anahnu bonot et ha mishpacha velachen Meitanu, Madhil, Hakol. Mi gradimo porodicu i od nas i zato od nas počinje sve. Ulahem. I zato, meitanu, to je sad ovaj drugi oblik mimenu, meitanu od nas, mathil hakol, počinje sve. Ajmo dalje. Aval, beli adam, haisha lo hajta ba'a la olam. Vehuc mi ze, at yodat, hi gam hajta kecat šakranit. Ulachem, יש אנשים שחושבים שהנשים צריכות לקבל מאיתנו את הכל ולדעת שהן במקום השני. אבל בלי אדם, על בז צ'ורקה, ז'נה נבי דושלה, לא הייתה באה נבי דושלה נסוות. וחוץ מזה, עושים תוגה, את יודעת, תזנש, היא גם הייתה קצת שקרנית. Ona je takođe bila pomalo lažljiva. Lažljivica, šakranit. Šakran, opet ona imenica na an. Šakran, laž.
lažo, šakranit, lažljivica. Ulahen, ješ anašim šehušvim. Zbog toga, postoje ljudi koji misle da su, da žene treba da dobiju od nas sve i da znaju da su one na drugom mestu. Nema kompaše na drugom mestu. Ajmo dalje. Ani lo maskima im im ha raayon ve afilu sonet. Sonet. Smo učili ovo? Sonet, ne? Sonet. Ne sonet. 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 I son et. Izvinjavam se. Ovo je druga, druga glagolska grupa. Son e, son e, znači ovo je son e, muški rod. Ovo je tu. U običnom palu, ali lamed, lamed guturalna izra. Muški rod, ovo je ženski rod. Sone, ne podnosi, ne, ne podnosi, ne podnosi, ne podnosiš, ne podnosi. Sad, malo je gruba reč, reći mrzeti, ali ne voleti, ajde, ne podnositi. Ovo je so, sonet je ženski. A ovo je, da, a ovo je ženski rod. Dakle, i u infinitivu lisno. Isto kao likro. Sonet, sonet. Kao kore, koret. Veafilu sonet o to. Ja maskima, lo maskima, ja ne lehaskim... Slagati se, slušati. Da, ja, ne, ja, se, ja se ne slažem sa idejom da čak ne podnosim, da, ne, da čak ne podnosi njega, žena. Tu ideju. Da. Ani lo maskima im harajon, aha. Ja se ne slažem sa idejom. I čak je ne podnosim. I čak je i ne podnosim. Da, da. Anahnu lo crihot lišmoa lahem o levakeš mihem ko mikem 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 kol davar ve betach lo lehargish she atem tamid hachi tovim. Mi ne trebamo slušati lahem, znači vas. Ne trebamo slušati vas, ili levak, ili primati, ne, tražiti, tražiti levakeš, tražiti od vas svaku stvar, svaku stvar. I i naravno ne trebamo osjećati, ne trebamo se uzbuđivati što vi uvek ste najbolji. To je sada, ovaj, malo si vukao vodu na svoju vodenicu, nije baš to značenje. Znači, i sigurno, lole argiš, ne trebamo osjećati da ste vi uvek najbolji. Aha. To je značenje. Da, da, dobro. Šta sam ja rekao? Da ne trebamo da se, da one ne treba da se uzbuđuju što smo mi najbolji. Aha, da. Da. Ok, ovaj, da ne bi kvarili, ko zna šta će biti do kraja, da, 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 da nas
nevladine organizacije ne napadnu. Kod kuće da pročitamo. Kod kuće da pročitamo. A, idemo sada na 78. stranu na... Reči. Na reči. Prvo je tu palim, glagoli, lehnis, staviti, uvući, lešaker, lagati, lisno, to smo evo sad učili. Ne voleti, ne podnositi, mrzeti, ali... Nije ova reč lisno u hebrejskom, nije tako jaka kao mrzeti u srpskom. Više onako... Kao kad bi dete reklo mrzim. Da. To je to. Ne kao odrastao čovjek kad kaže mrzim, to je već ozbiljna stvar. Znači, ovo se može koristiti u normalnom govoru. A niso ne... Hasefer Haze, primjer, ja baš ne ponosim tu knjigu. Znači, nije toliko, baš tako gruba reč to. Znači, postoji i gruba reč. Lišpot, suditi. Lišpot. Kao li modi, skoro šofet, šofetet. Razne ste reči. Hucmi, ili hucme, u zavisnosti od reči koja sledi, da li ima guturala ili nema, osim, ke ilu, navodno, kao bajagi, pridevi, dole, Haredi, Haredit. Haredi je ultraortodoksni jevrej. Haredit u ženskom rodu ultraortodoksna jevrejka. Male, pun. Melea, puna. Pun u smislu napunjen. I Shemot Etzem, imenice, Oman, Omanit, Oman, umetnik, Omanit, umetnica. Hakadosh Baruch Hu. To je da. Jedan od načina da se imenuje Gospod Bog. Hok, zakon. Hok, zakon. Muški rod, ali u množini hukim, zakon. Magen David, Davidova zvezda, Mizrah, istok, Ma'arav, zapad, Menahel, organizator, šef, menadžer. Nešika, poljubac. Signon, stil, signonot, dakle nepravilna ženska množina. Sal. Korpic. Da. Sifrut, književnost. Pas, pruga, linija. Pasuk je pasus. Ili stih, također može da znači. Cel je senka. Ca'acua je igračka. Rahlan, i postoji rahlanit. To smo rekli, rahlanit je žena koja ogovara ili je lapača, mi kažemo to
srpskom, u ličnom jeziku, ali ovo je muški rod, kao kad bi... Opadač, može opadač. Jel postoji opadač? I šakran, šakran lažov. Eto, to bi bilo sve za danas.